Пиша? А? Ай. Ага, неси его попуть. Kako, zašto? Sad šljunak peče, ili peče? Meni ne peče. Teraz. Teraz już. A? Mist. Mist? Ja. Może. Widzisz, mamać, jak ostał na obodzie. Gdzie? A widzisz, jak... Kako se voda povukla, ono sto gore, vidi. Ne, ne vidiš. Pa ne vidiš? Aha. Voda se povukla. Da, a vidi kako je strao prdo. Tu smo bili, da? Tu smo gazili. Da. A vidi sad. Voda se povukla. Sad ne može, ne može ni u vodu. A? Ne može ni u vodu. Da, vidiš kako, gadno. Da, ali ovdje nije voda. Nemoj ići u tu žabokrećinu, kad nisi papuča ovo. Ovo u tvoje. Pa šta će da mi iskalješ papuče? Pa neću. Pa ne možeš, zaglavit ćeš se, ide vlad. Ja mogu da peći. Nije vidjela ovo glista. To nije glista, to je pijavica. Nije. Jeste. Uzmi je na tom štapom. Kako? Pa lijepo je uzmi kako. Pa ne mogu, zato što je on može lako da se pokrije. A je ovo i zavezan čamac. Jeste. Jeste? Da, tu vidiš, opa. Da vidiš da je zavezan. Ode? Da. A možemo da uđe? Vidiš da je zavezan. Ali je duboko da tu. Da. Ajde uđi. A drži, neću da ode. Pa neće, plitko, ajde samo idi. Nije. Pa dobro se, ajde sedi. Ali... Moraš da naučiš da uđeš u čamac, ajde. Napred. Ti me pušaš. Pa ne, ajde, idi. A pusti se sama. Pusti se sama. A, dušanje. Ja kao da ti spustim. Ja kažem. Ja kažem da ćeš pustiti. Ja vas žava. Nije. Ko je sva voda? Ja se zamislio. Šta je sad to? Ti se zamislio video. Šta ovo? To je duboko jako. Tako? Da. A kako je tu blizu duboko? A zato što je doma. A kako ovdje nije? Tu je friče. Zašto? Zašto? Moje me puštaš, tako je jasno. Pa ne puštam, te vidiš na obali. Ali nemoj, ko ja uđi, ne me pustiš. Ajde uđi. Ali nemoj me puštaš. Neću, ajde. Ako me prevariš? Neću te prevariti. A ako me pustiš, a on? Pa ništa. Ajde se uđi. I ono, ode i ti nemoj da dovać. Pa za tega je lanac, ništa. Da tega je lanac i ti ne može da odi čamac. Pa u čamac može da odi sad, ne može. Zato što ti guraš čamac. Pa da. A nemoj da ga puštaš. Neću. Nemoj. Pa da ja ti to su. Nemoj da puštaš. Nemoj da puštaš.
Ne puštam. A nemoj stani. Pa nemoj vidjeti, ja držim čamac, samo nemoj. A pušti se. Pa neću. Ovo si kukavica, djeca. Koliko je? Ajde izmeri sad. Stavi pored tebe pa izmeri koliko je duboka voda. Pa stani, dokle bi ti bila voda? Pokaži na tebi, dokle je mokra štap. Dokle bi bila voda. Pa do. To da kad se krivi štap. Da. Da vidim dokle bi bila. Jesi ti to upišao ili mokra? Ajde, ajde, da jesi neki drugi štap. Nemam drugi štap. No, nema pušta. Neću ti pušta. Eli, pušta. Ne pušta. Šta onda, kasi kukavić? Aj, pušti. Sedi tu na te kapu, na to drvo. Pa nema pušta. Onda ću ja da sedem, ajde. Pa ćemo ići. Da. Leži i tu ja. E, kukavica i jeca. Leži se pusti. Ajde, buri mene. Da. Ne, možeš? Tebe smažem. Ti smažem. Se pustem? Ne, moj ja ću sam. Upišat ćeš gaće. Da.